Voditeljka Ivana Šopić je sinoć u emisiji Narod pita ugostila Sanju Grujić i Miljana Vračevića, a u jednom trenutku se u program uključila gledateljka. Miljana, je li se dobio odgovor od Zorice? Pitala je gledateljka. Čuli ste, gospođo, meni nije jasno zašto neće da kaže da li se bar iznenadila. Kačavenda se za Anu borila, pa je i da je lagala, lagala je u njenom interesu. A ona se odrekla i nje i Šmizle i Džonija, rekao je Miljan. Meni su se jako dopali Anđela i Zvezdan. Bila ih je Milina gledati na ostrvu, rekla je gledateljka. Kakva Milina? To od Miline da ti krenu sline. Neko je plakao, on je oženjen čovjek bio. Eto vam ta napuderisana da guta prdeže, rekao je Miljan. Verovatno i vi gutate suprugov izmet i mirišete njegove prdeže. Čim je toliko podržavate, rekla je Sanja. Vidjet ćeš gdje će ta Anđela stići, rekla je gledateljka. Gospođo, kako komentarišete što mu je oprostila odnos sa Majom? Pitala je voditeljka. On je Maji rekao da ima emocije prema Anđeli i da ne može sa njom, jer ima emocije. Maja je plakala, rekla je gledateljka. A šta je rekao Aleksandri kad je hteo da je poljubi, pitala je Sanja. Ma idi, molim te, Anđeli se desilo, zaljubila se, to je bilo raj gledati i zato je bila lepota. Da nije došla Ana, sve bi to bilo idealno, rekla je gledateljka.